Miroslave, hvala što ste nas primili ovde. Dobar dan, Tanja, dobrodošli. Ovde rastu šampioni. Ovde rastu šampioni. Bolje u jednini, ali nadam se ima tu i neke dečice malo pa će da budu. Tako je. Je li ovaj kož bio prvi kož gde se zakucavalo? Ja mislim da nisam nikad zakucao na ovom kožu. Stvarno? Vidite kako je podignut to na gore. Ja nisam mogao kad sam bio mali, ja rano sam otišao od kuće i onda posle, kad sam se vraćao, ja nisam ni pokušavao. Pa je li ima neko sad ko ubaci u taj koš od familije? Pa ima mi kad dođemo da tu se okupljamo često, pravimo roštilje i tako dalje, naravno. I onda ponekad i zaigramo tako basket, ali tu niko ne zakucava. To je čisto rekreativno. Cijela porodica nas čeka i meni je veliko zadovoljstvo zato što to jeste presedan, ali se uklapa u tu neku priču zapravo da čovek postaje onako kakve su mu temelji koje je dobio u porodici. Tako je, sad ćemo da vidimo da li su se promenili oni ili ja, ali verujem da niko nije, nego da će biti baš tako kao što ste rekli. Koliko često dolazite ovde? Prilično često, a trudim se da to bude i više, zato što po njihovim standardima to nikad nije dovoljno često. Tako je. Tako je i onda ja se trudim da kad god sam tu provedem neko vreme sa njima, zato što naravno svi se volimo i svi se poštujemo i šta bi bili mi jedni bez drugih. Pa nema boljeg uvoda u to da upoznamo porodicu Raduljica. Pa kako je izgledalo odrastanje troje dece u ovakvoj idiličnoj sredini? Prvo su dvojica odrastali, Milana je malo kasnije rođena. Pa dobro su oni to, s tim što je Miroslav bio mlađi i kao mlađi brat je morao da istrpi neke stvari. Pa vi meni uopšte ne izgledate kao neko ko je mučio mlađi brat. Ne, više ne izgleda tako, ali tako je bilo. Malo ga je doveo u red za košarku, za igranje, za kompjutere, sve je on to od njega učio na svoj način. Vas kad čovjek sluša, misli, deca su se monikla bila, sami rasli, lepo se vaspitavali. Nisu, malo smo pravili kuću, malo smo se sekirali, malo smo onako doprinosili da imaju dom. To su oni osetili i tako su rasli. Posle je onaj dogovor bio za sestru. Hoće brat, sestra, ja sam rešila da rodim treće dete, tako da... To je na zahtevu stvari bilo. Želja svih u porodici. Muzička želja. Dobro. Ispunjavanje dok je moglo i nismo se pokajali ni u čemu. Dobro. Pa dobro, ali to se verovatno vidi na najlepšim i tem najsrećnijim događajima. Ja moram da kažem da ste imali jednu lepu veritbu pre nekoliko dana ovde. Kako ste porodice ponašali, ali sve je bilo pod kontrolom? Sve u redu, najbolje. Verenik je prošao kroz najveću trijažu, trebalo je da se dopadne braći? Pa ne znam, mislim da to nije bio tako velik problem. Mislim da stvarno nisu imali nikakav problem što se toga tiče, da su se uklopili jako brzo i čak se i češće čuju moj verenik sa njima dvojicom nego ja. Ja kažem da sam češće, ali stvarno. Često kažem da sam bolji sa njim i njima nego što je Milana, tako da to je sve okej, a nikad nismo, čini mi se, bar, a Milana će, siguran sam, potvrditi. Siguran sam, da. Nismo bili ta braća koji se maltretirali ili branili nešto ili onaj tip koji je ljubomoran na momke ili nešto. Ja bar zbog toga što sam toliko bio siguran u nju i njeno vaspitanje od ovih ovde divnih ljudi, da ona prosto, znao sam da ne može da napravi grešku neku tog tipa. Ali naravno da smo uvek bili iza nje kao neka podrška koja se toliko i ne vidi, ali siguran sam da se osjeća. Kakav uzor vam je u životu bio stariji brat? Bio je jedini uzor i ja i dalje kažem da je i dalje uzor, samo po nekim sa drugim stvarima. Jer ovo što je mama rekla, bilo je to tipičan odnos stariji i mlađi brat. Sam ja gledao u njega kao u televizor, što kažu, tako da sam ga pratio u svemu. I to je, nekad je to bilo čak i bolno u nekim stvarima, ali je dobro ispalo. Mislim, sad smo nikad bolji i ja i dalje, on mi je uzor u nekim sad drugim stvarima. Nije bilo lako u stvari odgajati decu u to vreme u ovoj zemlji. Nije bilo lako ni naći patike broj 50. Nije bilo lako voditi stalno na treninge. Čak je bilo vrlo teško. Jel da? Da. Čak jedno vreme i naporno bilo, ali iz ljubavi prema deci nismo mi imali neke ambicije da postanu
i jedan i drugi neki košarkaši, ali zbog njihove ljubavi i na kraju i moje ljubavi prema košarci, izdržali smo koliko smo izdržali. Ali bilo je naporno. Miroslav kad je otišao u Čačak, Bane u Novom Sadu, pa idemo prvo kod Baneta u Novi Sad, pa za Čačak onda idemo. Pa se ja kažem Branki, ajde kupimo kamp prikolicu da ko ljudi možemo da spavamo, da ne spavam za volanom i tako da. Bili su to momci u podstanari i sad je to bilo gde god dođeš uvek ima ili suđe ili veš ili ono klasično spremanje po kući. Onda dođe vreme da ne znam u čijoj sam kuhinji i u čijem kupatilu. I to mi se dešavalo. Jedna priča kaže da je tu bio neki kombi, da su u taj kombi stavljale klupe. Jao, stolice plastične. Jel da, i da su se deca tako prevozila? Pošto sam ja radio, privatnu radnju imao i dva plus šofer je moglo da sedne. Međutim, nas ima mnogo više. Nema klupe. I onda šamlice, plastične stolice i sve. I onda samo gledam da milice da se zaustavi da bi mogli da dođemo gde smo krenuli. Milana bi rado sedela nazad, ali ona je mala i nju stavimo napred u kabinu. A on ne bi sedao nazad, to cilja se tamo po onome ili sedi na rezervnom točku ili nešto. I onda je to bila muka, kaću više. Malo neka tako, kroz zube malo progunđa. Ali došlo je da je sam sebi mogla da kupi i tako. Prošlo je dosta vremena dotle, ali... Baka je prvu rečenicu koju je rekla, baka, bilo je nedostaje mi. Kako dočekate, koliko se uželite unuka da dođe iz te Kine? Unuka? Da. Joj, puno, puno, puno. Volim ga, volim i sve. On nije najstariji, ovaj mi je najstariji. Ali sam njega željna. To su slike koje pamtite iz detinjstva, Miroslave. Slike, može bolje reći zvuci. Da. Dobro. Zvuci, ali slike ovog dvorišta i prilaz. To je nekako kad pomislim na dom, uvek pomislim sa ono kako ste silazili dole. I taj naš prilaz i pogled na dvorište od ozgo. Tu su nekad davno su bile neke šljive. I onda to kada u proleće ovako to procveta sve pa se zabeli dvorište i onaj miris. To mi je nekako... Kad pomislim na dom i na njih, šta me veže ta neka slika tog dvorišta. Taj model vaspitanja koji izaziva ovako lepe slike, posle ostavlja postupke koji izgledaju kao imitacije, da kažem, naših postupaka iz detinjstva. Pričali ste mi o tome kako je roštilj kod vas sad izgleda isto onako kako ste zapamtili roštilj ovde, dok trema nije bilo. Jeste. Pa poji se prošlost i sadašnjost i onda se vrati ta neka emocija iz detinjstva koja je bila ono možda najčistije nešto to kad si dete i onda to kad osetiš sada kada si stariji to ima mnogo veću vrednost nego kad si mali. Tako da nakon toga sam se javio roditeljima i zahvalio se za sve što oni mogu. Iznenadili su se, rekli su da nije se, nisu očekivali. Da li si dobro i tako to. Ja rekao da, stvarno samo mi je, ali bukvalno sve mi se vratilo ono ne znam. Kako čekamo da se završi, kako skida meso sa roštilja, stavlja na tanjir i mi stojimo pored i odmah jedemo i to nekako, ta nekako porodična, ta neka atmosferica mala, to je neki sitni događaj koji se protežu. Eto sad, znači, bila je ono pauza, razišli smo se koje kuda i onda sad ja imam svoju kuću, svoju decu, ženu i onda se dogodi tako nešto iz detinjstva i to je, ja mislim, neprocenjivo. Čitala sam u jednom intervju koji ste dali priču zapravo koja je, čini mi se, najbolja oda roditeljima. Nekako je ulazak dece u sport postao biznis za roditelje. I u poslednje vreme se vidi sve više veoma ambicioznih roditelja koji ulažu u decu, zazvučat će grozno i grubo, ali kao u nekretnine. Jer je to njihova karta za budućnost, za starost i za sve ostalo. Upravo je govorio o tome da vi ne biste imali ništa protiv i ne biste forsirali decu, recimo, ide odustaja od košarke, da biste rekli to je u redu, radi nešto drugo, samo bude srećan. U svakom trenutku, da. Ali bilo je i nekih trenutaka kad je ličilo da će to da se desi. Kad nije mogao više, pa kad mi kaže ne mogu više onaj put do hale,
ne znam gde si stanovao tamo, da... To je postalo teško, ta rutina, znaš šta ga čeka tamo, napori. Posle mnogo godina smo čuli od roditelja jednog dečaka koji je trenirao s njim nekada u ekipi, a to nismo znali. Da smo to tad znali, možda bi mu rekli prestani da treniraš. Pričaju kako je jednu noć jeca nešto, se čuje na hodniku, oni imaju sobe jedan do drugoga, a ovaj izašao, kaže, Radulja sedi i plače, kaže, na hodniku. Šta je bilo? Ima upalu mišića da ne zna šta će sa sobom. Da mu je teško. Nikad nije nazvao nama da se požali, da kaže, ali sad on će to... I kaže, kad sam mu ja posla rekla šta, ako ti nije dobro nešto, i šta onda? Šta ćete vi tu moći? To mora da se pregura i tako je i radio. A nije nama to saopštavao. I onda je mnogo teško kad to saznamo posle mnogo vremena da možda je... A ko zna šta je još bilo momenata teških da bi odustao. Dođem, ulazi, uvodi me u stan, ne znam, otvori muzika. Ja kažem, o mali, ti si to zaboravio da isključiš mu... Ne, kaže, ja volim kad se vratim da mi svira nešto, da imam utisak da ima još nekoga tu. I onda to... Jednom je otišao, ja sam ostala u stanu, pa je jedna pesma išla od Tošita Proeskog, ta je valjda tad bila popularna, ostala i vraćala se na kompjuteru. Ja i dan danas kad čujem tu pesmu, ja mogu da plačem. Naravno, ako sam sama, ja ne radim to javno i ne mučim decu tim svojim emocijama, onda nekad to deluje možda i grubo, ono kao mama. Mama može da izdrži, nema tu sad šta. Tako, treba da idem da plačem za vama, dobro je, može ovako. Nema plakanja. Tato isto izdržavao, herojski? Pa naravno, da. Pa jesam, samo što... On je malo više grdio. Jesam, to je na neki način odbrambeni sistem. Tako. Ali sam... Šta se dešavalo? Mata ne sve utakmice po stresom bio himna. Meni se plače, ja kažem, Branka, ja bi plakao, kažem, pa plaču, ja se našolim na ogradu i suzu stiže i sve. Dobro, a kako izgleda kad zajedno gledate utakmicu? Mislim, plače se na himni, a posle kad počne, kako ko navija od vas? Pa ja sam malo onako, ajde, Miroslave, ovo, majku, sve, pa onda kad igraju, pa kad ovo, ali uglavnom sad ćutim. Znam da ću ponovo da gledam, pa ću drugačije da doživljavam to. Ja volim iskreno da me oni gledaju. Meni nije uopšte opterećenje, zato što znam da i oni uživaju bez obzira na ovo emocije. To je stvarno lepo. Mislim, to je reprezentacija, to je naša himna, to izaziva emociju. Hvala Bogu da izaziva. Ali sve manje i manje čini mi se da se nerviraju. Da su shvatili preko mene da je to na kraju krajeva ipak samo sport i da se mi tu zabavljamo. Tako da, što bi rekao onaj... Mislim da će nas kiša oterati u kuću. Što bi rekao onaj sad jedan, ona sad ometa. Moramo da se selimo unutra. Kad niste tu, onda su tu medalje da porodicu podsete... Uspesi, trofeji, priznanja. Treba mene podsjetiti, oni izgleda znaju sve bolje nego ja, sad iznese tata. Sjećaš ti ovog prstena? Prsten sam dobio, to je nešto pre 12 godina. Neki MVP ovaj... Kako je moguće da ste ne seća takvih priznanja? Ne znam. Zato što je dobio daleko veća priznanja posle. Previše uspeha u životu. A što ste izvadili motor? Pa eto tako, to je... Kao posebno priznanje. Da. Ta ljubav prema motorima datira iz vremena kad ste bili baš klinac ili... Pa ne znam, nekako ceo život sam ja to nešto želeo i voleo, ali jednom sam pitao, mislim da je to može jedini put da sam nešto pitao, pa kao mi može neki motor, pa je bio odgovor da nikad nisam više poželeo da pitam nešto. Šalim se, naravno, nije to normalno sa strane roditelja da se to ne... Da ne daš detetu. Mislim, tinejdžeru. Nisam bio jako, jako mali, ali... Tako da, ne znam. Ti si vozio neki motor, beš, ali... Pa vozio sam, pa zato... To je bilo nešto što sam najgore mogao poželeti. Motor. Ja sam vozio biciklove. Ja sam, na primjer, sad skoro 30 godina polagao za kola, ali nije me privlačilo. I motor je zlo.
pogotovo kad su mladi i sve to. Ja sam imao motor, pa su me skidali sa motora i padao sam i šta nisam radio i onda znam šta može da bude i nisam. E sad kad je svoj čovjek, kad je velik, onda... To što su, ovaj, to što si ti bio neodgovoran, ne znači da smo svi neodgovorni. Iz koliko godina ste imali svoj prvi motor? Pa ja praktično ne mogu i dalje, ne smijem zbog ugovora, kad god imam ugovor, ja ne smijem da vozim, ali da kažem sa 26. To je kao neke stvari što je rekla isto mama za tetovaže, ovaj, kad sam postao, što kaže tata, svoj čovjek negde, onda mogu da donosim svoje odluke i da budem odgovoran za sebe. Daleko od toga da nisu oni i dalje odgovorni za mene kao njihovo dete, ali prosto sad ovaj, mogu tu neku odgovornost i ja da podnesem na sebe. Tako da, 25 ili 6, da. Znači, sport i dalje uzima svoj danak, ne može da se vozi motor. Ne može želi, da se vozi, da se... Ovaj, da, nažalost. Ali ne to može je moja da se velika živi neodgovorno, mora ne može. Da spava jedan da, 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 tako je. Što nije loše na kraju krajeva, mislim, sport je nauči tim svim dobrim stvarima sad, ako to deluje nekom da je uzeo nešto preterano, mislim da to nije tako. Mislim da je mnogo više dao nego što je uzeo. Ako može da se izmeri ovaj deo odvojenosti od porodice, od prijatelja, to je nemerljivo, ali ovo sve ostalo može. A ono što mi je privuklo pažnju je zapravo da se sve medalje nalaze na jednom pisaćem stolu na kome se nalaze raznorazne sličice, na primer iz vremena kad se gledala serija Alf, neki crteni filmovi i nešto. Kao klinac koji sedi i radi tu domaće zadatke za osnovnu školu, jeste mogli uopšte da sanjate o karijeri koja vas je čekala? Ma kakvi, nikad. Pa nisam nešto ni... A šta su bili snovi u to vreme? Pa ja uvek kažem da ja sam uvek htio da budem vozač kamiona. To je interesantno. Ali eto, bilo je nešto sasvim drugo. Ali da, ovaj, to su neke lepe uspomene ovako. Ja to volim da vidim. Ima gore jedna vrata od moje sobe koja isto su sva u nekim posterima i sličicama i dalje. Bio je sladak kadar i kad ste ulazili na vrata. Od koje godine ste počeli da se saginjate da biste mogli da prođete kroz vrata? Pa ne to znam, nama izgleda. Pitate, tako on je gradio kuću, ovaj, pa on pravio vrata. Ne znam, da se saginje. Rano, rano. Kad smo pomenuli da se ima dva, eto, to ja mislim već više od štoka vrata, tako da, sa 14 pa godina, recimo. Pa 2-5 vrata, ali oni je dva, već pet. Posle, pa da. Pa ne, su mi, nešto mi ne deluju baš, šalim se. To je vama simpatično, ali meni nije baš, ali navikao sam se prosto, nije to kao što ljudi zamišljaju da mi idemo i lupamo glavama, visoki ljudi, jel? Lupamo glavama u štokove i svuda. Ali, ja imam problem ako nosim neki kačket i onda mi to poremeti percepciju i vidi, onda prosto se nekad zamislim i onda klepim. Ali ovako ne, ali nije simpatično. U svom stanu vrata su sva pravljena po mojoj meri, tako da tu se osjećam baš slobodan. Bila sam u nekom hotelu kad su bili, bili na pripremama neki košarkaši i oni su svi listom žalili da su im svi kreveti prekratki i da ništa zapravo nije u tom hotelu bilo po njihovom standardu. Kako izgleda to stalno se seliti, ići na pripreme, menjati zemlje u kojima živite, tražiti novi dom, a koji je po meri čoveka od dva i nešto? Ja volim da kažem da meni nije problem dužina kreveta, nego samo da nema onu stranicu dole. Aha. I mnogo veći problem kad je krevet uzak. Jedan hotel u kome često boravimo poslednjih godina ima jako uski krevet. Ovo nije kritika, ali moram da kažem, jer ti praktično celu noć kad spavaš gledaš, hoćeš da ispadneš iz kreveta. Ovo se nekako iskupimo, savijemo noge malo po dijagonali i tako dalje i snalazimo se kako god. Ali da odgovorim na vaše pitanje, prosto ja ne razmišljam o tome. O traženju novog doma, ja znam da je moj dom jedan jedini, a ovo sve su ostale usputne stanice. Iako nije lako to menjati, probudimo se ujutru, ne znam u kom sam gradu, gde, kad sam došao, zašto sam tu. U stvari, vrlo brzo se setim zašto sam tu, jer samo iz jednog jedinog razloga. Ja. Neki su vam se gradovi dopali zbog toga što su bili vezani za nešto što volite. Pa kad ste otišli na mesto odakle je potekao Harley, kažu, uprkos tome što je, pa citiram, bilo toliko hladno da su pingvini padali u nesvest od smrzavanja, vama se ipak dopalo jer vas je emotivno vezivalo za motore. Tako je. Da, to je jedna od ovih promjena sredine koja mi je možda i najteže pala. Uh-huh. Možda zbog moje nespremnosti, odnosno pogrešnog mišljenja da će mi tamo biti daleko lakše jer već pričam jezik. Uh-huh. Ali je tu bila čak veća kulturološka razlika nego u Kini.
Ali da, bila je jedna lepa stvar. Bilo ih je mnogo posle kad sam se navikao, ali Harley iz tog rada, tako da sam ja mnogo, mnogo vremena provodio i što u muzeju, što u nekim tamo radionicama, odnosno zastupništvima gde prodaju motore. I odatle je došao i moj prvi motor. Ta brojna seljakanje, sve ostalo, donali su i razne lepe stvari, kao što je, na primjer, znanje brojnih jezika. Koliko jezika se služite, eto, da tako formišemo? Da, kad krenem to da nabrajem, ja ne mogu uvek... ja uvek to malo smanjujem, zato što stvarno nije da tečno govorim te jezike, ali mogu da se sporazumem i na ruskom, i na nemačkom, donekli na grčkom. Tečno govorim, naravno, srpski i možda. Na japanskom? Kineskom, ne japanskom. Kineskom, mogu i na kineskom, ali to ne bi račun. Dobro si me podsjetila. Stvarno, koliko se služite kineskim? Pa dovoljno dobro da mi ne treba... Da, mogu da naručim u restoranu. Dovoljno dobro da mi ne treba prevodilac gde god da krenem kao nekim drugima. Mislim, mene inače interesuju ti jezici, tako da mi je kineski samo bio jedan korak više, odnosno teže, od ovih ostalih jezika koje sam pokušavao da naučim. Tako da, mislim da za neku ko nije uzimao časove da se prilično dobro služim kineski. Šta su prve reči na kineskom koje ste naučili? Naučio sam pre 6 godina kad sam bio, mislim da je to bilo da hudza, što znači velika brada. Baš se čudim zašto baš to. Da, da, tako su me zvali, tako me nekad i danas zovu. Pošto svi stranci otprilike imaju neki nadimak među Kinezima, jer im je lakše nego da izgovore Miroslav Raduljica, ja imam 2 nadimka, to je Dahudza i Ladu, kako oni izgovaraju moje ime. Ako u vreme sedenja za pisaćim stolom nije moglo da se zamisli kako će izgledati budućnost, može li sad da se ima vizija? Šta su želje? Još koliko ovoga, a posle pa, toga? Pa dokle mogu, dokle telo drži. Ja se nadam još jedno 3-4 godine na visokom nivou, sigurno, a posle, kako Bog da. Da igraš. Da. 3-4 godine. Šta misliš? A, hoću izdržati? Hoćeš mi izdržati. Nego šta ću. Ona skuplja, ona je naš arhivator svih članaka. To sam htela da pitam. Da, da, da. Negde sam pročitala da sve o vama skuplja baka. Sve iz novina i dobro. U stvari, ne znam je loše skuplja, nadam se da nije. Sve znači. Je li to u ovoj kutiji od cipela? Sve je sortirano u kutijama od patika. U kutijama od cipela, neki veći broj, evo, ovako. Sve je to bilo po redu, sve sam ja to... E, onda sam ja tela ponovo da čitam i onda sam sve da, kažem, onako prosto zabrljavila. Onda više sam se gubila i žurila sam, pa donekle pročitam, pa sam izmešala. To je sve bilo po... datumima, kako je to stizalo, to sam ja... I to odavno. Nije to sad kao skoro. I napisano na kutiji. Koliko ima kutija? Kutija ima... Tu ima... Pa jedno 7 puni. Ali to su debele kutije. One odavno duboki cipel od kakvije, ne znam. Patika. Da, ima tu puno. I navijam ja i sve sama. Radojem se, onda ako gube, joj, to je propad sveta. Tako. Pa kako, jel onda pijete neke lekove za smirenje kad je neka uzbudljiva utakmica? Da, pijem ja bensedin po odavno. A imam ja tu još lekova. Znači, pre nego što igra unuk, popije se lek za smirenje da sve bude kako valja. Ne moram uvijek. Ako je dobra utakmica, ne treba. Onda još, ma, kako i ja. Lako je vam, Raduljice, kad vi imate ovakav dream team u Inđiji. Ste videli. Fantastično. Ja. Hvala vam. Beograd stvarno ima tako neke ćoškiće koji izgledaju kao da postoje samo kao filmska scenografija. Eto, kad bi neko rekao gde smo vas slikali pored automobila, kakvog ne bi mogao da pretpostavi da je ovo u centru grada, a zapravo vaše omiljeno mesto? Da, lepo ste rekli, Beograd je vrlo specifičan po tome i ja volim da se šunjam po znacima navoda po takvim mestima. Ima ih mnogo, naravno, ali ovo je jedno od mojih omiljenih. Ovo što vidite je garaža, odnosno
predvorje ili ispred garaže mog prijatelja, koji nažalost nije tu da nam to malo bolje predstavi, ali valjda ću ja biti dovoljno stručan ili dovoljno nestručan da objasnim par stvari. Tu provodimo vreme. Dosta često on ovde popravlja neke motore, popravlja, prepravlja automobile ponekad, kao što je ovaj ovde. I ja tu volim da uživam i ako treba stvarno neka pomoć, nešto se prenese ili da se donese, ja to uradim, ali baš se trudim da ne budem dosadan ili da nešto čak pokvarim. E, kad smo kod prepravke, setih se jedna od najsimpatičnijih priča koju sam čula od Divca, a to je da je svojevremeno prepravio jednu peglicu tako što je izvadio prednja sedišta i vozio je tako što je sedeo na zadnjem sedištu kao da je to sedište za vozača. To su čuvene priče za visoke ljude da to rade. Aha, kako voziš bilo koji auto, jesi izvadio prednje sedište, a verujem da je to nekada bilo mnogo, mnogo teže, odnosno peglice ili fići koji su tad bili većinski automobili, to su verovatno i radili visoki ljudi, šta ja sad mogu da izaberem auto po svojoj meri. Ne, naravno, što kažem često, da ne vozim kao normalan čovek, znači nisu mi noge ispod volana, ali mogu da nađem dovoljno dobar model, dovoljno velik model da mogu da udobno vozim. Kažete da nema dovoljno vremena za sva interesovanja koje imate, ali negde pročitah kako je jedna od najvećih želja da se krene na neki daleki put motorom kad prestane da bude ugovorom zabranjena vožnja motora. Da, verujem kad bude prestala ugovorom zabranjena da će tad i vreme malo da se oslobodi. Aha. Tako da za taj neki put koji ja planiram i želim, trebalo bi par meseci sigurno. A šta je destinacija, koja je ruta? Pa za sad nemamo. Jedan od mojih omiljenih dokumentaraca je Long Way Round, gde su dva prijatelja krenuli na istok, ajde iz Londona i obišli svet u krug. Posle par godina su uradili Long Way Down, gde su išli od najsevernije tačke Britanije do najjužnije tačke Afrike. Tako da, u mom slučaju je taj istok verovatno neka želja, možda Rusija, Mongolija, ali ko zna kakva će situacija da bude, pa od tog momenta kad budem ja imao priliku da krenem na taj put, vidjet ćemo gde. E sad, da ne budemo nepravedni pa da kažemo da samo Divac i ta generacija prepravljala automobile, razne ludosti kad su automobili u pitanju, radile vaša generacija, pa urbana legenda kaže da ste jednom vozili se vas šestorica, od čega su četvorice bile košarkaši, a automobil je bio neki mali. Jeste, da. To je tu, možda bi da sam čuo tu priču za Divca, možda bi ja izvadio to sedište, ali ja sam se nekako grbavio u tom automobilu, to je bio Ford Fiesta, starije generacije naravno. I mi smo tada još igrali u FMP-u i došli smo da pokupimo naše drugare koji su igrali u Olimpijakusu, koji je tad gostovao, ne znam ni koje ekipe, verovatno Partizanu. I tu je bilo još, da, četiri momka, znači taj kolega moj, reći ću ime, Miloš Teodosić. I Nemanja Protić je bio sa mnom i još trojica su sedela nazad. Znači, Prota je sedeo, Miloš u krilu napred, ja sam pomerio sedište u već malom autu, to su to noge iza ramena i tako dalje, i trojica iza. I sećam se, išli smo Pop Lukinom i ja sam jedva je auto u prvo išao. Pritom, naravno, u to vreme je lampica uvek bila na crvenom, svetlela je, tako da u nekom momentu sam ja morao da izađem iz lokala da naspem bar malo goriva da bi mogli da se odvezemo posle gde smo hteli. Jesu to neka prijateljstva koja se neguju i danas, to je iz vremena FMP-a? Tako je. To je ta generacija, odnosno to su te godine kada se ljudi nekako najviše zbližavaju posle onog najranijeg doba, rekao bi. Znači to su od 18. recimo pa do... Mi nismo išli u to vreme na fakultete, ali to su neka, da kažemo, kad bi uporedio, fakultetska prijateljstva. I dan danas se družimo, naravno. Hvala Bogu, svi imaju i porodice i nema toliko vremena, naravno, za druženja kao što su bila tada, ali je lepo kada se prisetimo ovakvih nekih momenata i skupljamo se mi i čuvamo ta prijateljstva jako dobro. Je li to onda znači da kad ste na terenu, dovoljno je da se pogledate pa se razumete, nema potrebe za više? Pa dobro, ako pričamo o Milošu sada, da, on je vrlo specifičan u tom pravcu da, inače, ja se jako dobro razumem s njim i u igri, a ne znam je li to zbog našeg prijateljstva van terena, jer je uvek bilo tako,
ali svakako je lepo igrati sa njim. Kakve su sve ludorije, ono što mi ne vidimo kad ste negde na nekim pripremama i na nekim... Pa tu ima raznoraznih priča, to verovatno i nije za kameru, to uvek svi kažu, ne znam, i kao, ajde reci sad neku anegdotu, a sad ne mogu baš da se setim od tih nekih što mogu da se ispričaju ovako, ove što... To mi obično pada na pamet nešto što ne može da... Ove što su cenzurisane. Tako je. Ali toliko vremena provodimo stvarno na tim pripremama i tu ne može da se ne desi nešto. I toliko dugo smo zajedno. To se često napominje da smo mi generacija koja je odrasla zajedno. I to je tačno. I to je tačno jer od malih nogu praktično igramo i rasli smo zajedno i možda je to neka tajna našeg uspeha. Kad se slika portret Miroslava Raduljice, kažu da postoje neke stvari koje ne mogu da se mimoiđu. To su, dakle, motori, sem košarke, ali to su motori, to je dobra muzika i to su knjige. Pa ovo sledeće mesto na koje idemo je zapravo priča o kojoj ćemo pričati, ko su vam omiljeni pisci i kako je divno čitati knjige u papiru, a kad ste mnogo umorni možete i da ih slušate. Vidim kako se u novinama piše, pitali smo komšije Miroslava Raduljice, kakav je komšija, nahvališe vas svi. Jel da? Divan. Niste čitali to o sebi, mora da je baka istekla, imate u kutiji za cipele. Pa proverit ću, ali dobro, divan sam komšija zato što nisam tu tokom godine uopšte. Priča sa nama, jedan komšija ima koji drži kafić, ima dete koja se bavi košarkom, daje savete i tako. Tako pišu novine. Izgledao sam bolje nego što sam mislio. To je ta biblioteka. Videla sam Stephena Kinga ceo red. E, ima ga u više redova, ali tu je sad ovo nešto stalo. To sam ja nešto ređao, ali planiram da to sve bude i hronološki i kako je to izlazilo jednog dana kad malo OCD proradi. A nema ga, šalim se. Uglavnom ima Stephena Kinga, da, zato što je on moj omiljeni pisac, ali ima i svega drugog tu raznoraznih stvari. Ali nije uobičajeno da ljudi danas, vaše generacije, kažu volim miris papira? To je meni fenomenalno. Ali da, ja prvo ne znam nikoga da ovoliko voli knjige i da ovo govorim da voli, ne da čita, možda ima neko ko čita više, ali bit ću slobodan da kažem da ja najviše volim knjige. Tako da i taj miris papira i generalno miris knjige izaziva neku posebnu emociju u meni. Skraćuje putovanja knjiga, izvesno? Definitivno. I dobra muzika? Da. I dobra muzika. Ponekad samo imam slušalice da me ne bi ometali dok čitam knjigu koje imaju onaj poništivač zvuka, poništavač, pardon, ili kako god da mi je potpuna tišina dok ja čitam knjigu, jer mi nekad smeta malo kako su Kinezi glasni, pogotovo u avionu i to. Oni ne mare ko je pored i da li nas je tu 150 ili 200 ili trojica, oni uvek svoje telefone na maksimum i ne zanimaju ih. E, kad smo kod Kineze i knjiga, mislim, osjećajte se ko kod kuće, možemo da sedemo. Probaću, nisam puno Htela sam da kažem, kažu da je do vas došla knjiga koja je zapravo knjiga o gradu u kome živite i to je još jedan od pokazatelja da zapravo ništa nije slučajno. Da. Kako o nekom, da kažem, malom gradu, o nekom od manje poznatih gradova iz Kine, koji se zove Nanjing, stigne knjiga do Miroslava Raduljice pre nego što je pomislio na... Pa vrlo interesantno, poklonila mi je drugarica knjigu. Davno, pre nego što sam ja uopšte zamišljao da bi mogao nekada igram u Kini. A kako izgleda u realnosti život u Kini, ne u knjigama? Ja volim da kažem da je to kontrolisani i organizovani haos. To nekome ko prvi put dolazi tamo, to izgleda kao da se oni guraju, sudaraju, nema redova, stoje jedni na drugima, a u stvari to sve jako dobro funkcioniše. Kako ste se upoznavali s gastronomskim iskušenjima u Kini? Kažu da ste probali neke aligatore, krokodile, šta li je? Sećam se, davno je bilo kada smo prvi put bili u Kini i tad smo gladovali, praktično 10 dana bili smo klinci, nismo hteli da probamo ništa od onoga što su nam ponudili. Ali već sada, kada živim tamo, ja prvo probam nešto, pa ako mi se dopadne, naravno da nastavim da jedem, iako ne znam šta je to vrlo često. Dobro, usuđujete se da jedete i uličnu hranu. Da. Čak sam najbolje nudle pojeo na ulici. O sportistima se uvek priča kao o najboljim ambasadorima naše zemlje i to zapravo zaista jeste.
Kako izgleda šetati po tom celom svetu i objašnjavati ljudima da ja sam iz Srbije i mi smo dobri momci, uprkos tome što je uvreženo shvatanje iz onih ratova da je drugačije? Da, vrlo interesantno pitanje. Kako ja to vidim, nekako ja se trudim da ono što smo videli kod mene kući i ono o čemu smo pričali, da samim svojim ponašanjem da budem najbolji ambasador svoje zemlje. Sad onda, ako neko ima mišljenje loše, onda pustim nekako, ne govorim ništa, naravno. Ratobornošću može svašta da se postigne, ali mislim u ovoj priči da ne. Tako da pustim malo da oni vide da postoje možda i drugačiji ljudi od toga što su oni mislili da smo mi. E onda kad oni počnu, kad se oni otkrve, e onda tu ja nastupam sa svojim izlaganjem šta je u Srbiji, kako mi morate da dođete. I ne znam, meni je jako lepo kada vidim da sam ostao u kontaktu sa, ne mogu da kažem dosta ljudi, ali bar ako sam iz jedne zemlje, imam jednog čovjeka sa kojima se i dalje čujem i koji je bio u Srbiji, koji je video, meni je to dovoljno. Bio je jedan Amerikanac, moj drugar, na primjer. On je stvarno svetski putnik i nije kolega, nije košarkaš, radio je u klubu, ali jako lepo smo se družili tamo. I on je odmah, on je kupio kartu u decembru. Mi smo se družili i on je rekao, ja moram da dođem da vidim šta je to. I kakvi su utisci? Ja mislim da su sjajni zato što mu je upalo, to je bilo negde oko Đurđevdana. Znači, video je i slavu, bila je neka svadba, bili smo i na svadbi. Video je Kalemegdan, video je Hram Svetog Save, bio je u Inđiji, bio je u Banja Luci, bio je u Šapcu. Znači, ja volim da kažem da sam ja jako dobar domaćin i da neću nijednog stranca da pustim odavde iz naše lepe zemlje, iz našeg lepog grada, da ne vidi bar većinu nečega što treba strancima pokazati. Ono što ste pomenuli sada je i Hram Svetog Save, a sad uz taj spoljni izgled, uz priče o motorima i tako, nekako se teško uklapa predubeđenje o tome vera, duhovnost, odlazak u manastire, crkve. A to ste zapravo sve vi. Pa da, baš suprotno od svega toga, vera je nešto iznutra. I jasno je da te to važe i sve ostalo, verovatno nije po veri, ali mislim da je najbitnije ono unutra i kako se čovjek ponaša i kako se odnosi prema drugima. Jer ta vera mu stvarno pomaže da bude prvo dobar sam sa sobom, a onda da bude dobar i prema drugima. Tako da možda sam negde i ja pokušavao ceo život da dokažem da je moguće i imati tetovaže i čitati knjige. I imati tetovaže ili bradu ili frizuru i biti dobar prema komšinici, pomoći joj da, ne znam, iznese u stepenice nešto. I možda voziti motor ili slušati rock muziku, a biti uključen u humanitarne organizacije. Tako da možda to deluje da su nepomirljive stvari, a u stvari je sve vrlo prosto i čovjek bi samo trebao da sluša nekako svoje srce i eto kroz tu veru da samo ispolji iz sebe prema drugima. Tako da ne može se gledati obrnuto, znači prema spoljašnjosti kao unutra, nego iznutra ka spoljašnjosti. U tom spoju predrasuda o kojima pričamo, kako žive glamurozno čuveni sportisti, sad bi verovatno svi očekivali da ćemo da idemo na neko neviđeno glamurozno mesto, a mi u stvari idemo na ono što vi najviše volite, na promociju jedne knjige. Tako je. Jednog neobičnog momka koji je zapravo uzdrmao književnu javnost u Srbiji, a spaja ono o čemu ste sada govorili, jedan dečak koji je bio nepismen do 12. godine, objavio knjigu koja je bestseller. Znači, posle ovog dana sa vama, meni je potpuno jasno da je to jedino logično mesto za vas večeras. Tako je. Miroslav je došao na promociju jer je mladi autor Meti Kanteri. Bio si im u jednom trenutku želje da te pomene u knjizi, ali u poslednjem trenutku odustao, nije imao tvoju dozvolu. U, divno. Sad mogu da dam dozvolu možda za drugi deo. A moja jedna od želja, isto to nisam pomenuo možda danas, je da budem pisac. Dobro. Po uzoru na Stephena Kinga. E, izvolite. Ovo je za vas užasno. Hvala lepo i nemoj da mi persiraš, molim te. Persira mi Tanja ceo dan, ja se osjećam neprijatno. Sad još i ti, hvala ti puno mesta. Hvala vam. Ja se nadam da ćemo jednog dana doći na promociju tvoje knjige, a već imam naslov, mogu da budem kuma, jer sam u nekom tvom intervjuu pročitala nešto što mi se mnogo dopalo, a to je kad si govorio o svom životu, rekao si, život je izazovna avantura.
Da, to nije moj citat, ali ja volim da ga... Može da mislim bude da nas. Helen Keller to rekla tako. Life is a daring adventure or nothing at all. Eto, pozajmljeno za dobre naslove. Od dobrog naslova se kreće. Da. Mnogo ti hvala, ja sam danas baš uživala, mislim i gledaoci će. Oširili smo pozitivnu energiju, ko sam normalan svet, a to je tako retko. Tako je. Hvala. Hvala vam.